Anabela konačno otkrila istinu o pomirenju sa bivšim mužem. Andre i ja smo nerazdvojni, potrebna sam mu i dalje je na lečenju. Dobro. Je li ovo istina? Istina. Zašto si mu potrebna? A to misliš sad? To je nekad bilo? Nekad. Pa bila sam mu potrebna, da. Ja sam bila saradnik u tom njegovom lečenju. Ne znam da li znaš kako to izgleda. To su ozbiljne bolnice u kojima se ostaje mjesec dana. Znam iz priče, znam. Rehabilitacija. Dobro. Gdje se radilo ozbiljno na uzroku, a ne posljedici. I ja sam bila tu svedok saradnika. Svedok saradnika. A dobro, neko ko... Ali tebi je to pošlo za rukom. Ljudi jako su tada osjetljivi, ranjivi, emotivni i mnogo im je važna podrška. Pogotovo u porodici, pogotovo u nekoga kome veruju, nekoga se oslanjaju. Ja sam očigledno bila Andreju bitna u tom momentu. On je to zatražio od mene. Ja sam sa srećna pristala na to. Zato što sam znala da on ima potencijala, da je on stvari jedna ranjena dušica, kao još kao dete. Mi smo se negde i prepoznali kroz neke slične životne situacije. Dete koje je onako poprilično napaćeno i onda posegnuje za tim alkoholom vrlo rano i dugo je, da kažem, se borio s tim, puno puta ostavljao sam, ali nije moglo jer duboko je to bilo. Znači, to su neke traume koje su napravile dubok rez i trebalo je raditi na tome, znači na detinjstvu, na početku nekom, ne na kraju. Anabela, da li si nekog, da li u stvari smijem tako da kažem, da li si sa žaljenja neke stvari prema njemu uradila? Ne. Nisi? Ne. Iz razumijevanja. Dobro. Iz ljubavi, iz toga, iz razloga zato što je kvalitetan čovjek koji je imao puno toga da kaže, pokaže, uradi u životu, a vidjela sam da je već umoran. Da ne kažem da imamo dete koje zaslužuje da ima oca kakvog danas ima. Mnogo sam ponosa na to i mnogo, mnogo mi je drago da je danas posle 3 godine čovjek kaže ja ne mogu da verim da sam ikad mogao da pije. Mislim, to je nevjerovatno koliko je to uspešno odrađeno sve. Kako reaguješ na komentare kada kažu šta će Anabeli alkoholičar? Pa ja nisam birala alkoholičara, sam birala dobru osobu, dobrog čovjeka, kvalitetnog. To je ono što ide valjda kad nekog volite. Najmanje što sam na njemu videla je to. Ali, naravno, da kasnije zasmeta kada uđe u neke sfere gdje ne možeš da kontrolišeš, gdje vidiš da neko koga voliš nestaje, propada, onda naravno da ćeš da uradiš nešto radikalno, da trzneš, da postoji ta intervencija kada se najgore moguće da kažem, iznese i radikalno donese odluka da bi se čovjek probudio i kod njega to upalilo. Kad smo već kod ljubavi, kod svega toga, sada je sve okej, sada je sve u redu? Pa ja ne bih sad nešto previše da pričam o tome zato što smatram da ljudi na meni mogu sve da vide. Ja vidim da ti blistaš. Pa to, eto. Ja vidim. Znaš, puno puta sam rekla da što je super i onda na kraju ispadne. I tako da sam odlučila da o takvim stvarima više ne pričam, da prosto... Dobro, da li se Andrej izlečio? Jeste. Jeste. Da li se vi sada volite? Volimo. I živite zajedno? Tako. I to je to. Nikada kod nas ljubav nije bila upitna. Nikad. Dobro, uzajamno sve? Sve, samo je bio problem to što... sam ja vidjela da čovjek nestaje. I to me je bolelo. Svaka ti čast na tome. Retko koja žena bi to uradila. Pa ja mislim da ima žena. Ima, ali od 100%, možda 15%. Ima ljudi koji itekako shvataju ozbiljnost toga. Jer sam ja prva kroz sebe vidjela šta je kod mene problem i da to ne mogu da kontrolišem, da možda ja nemam porok, ali imam drugu vrstu problema koji itekako može ako se ozbiljno pristupi i od početka se krene, znači radi se na tome odakle dolazi, zašto se utiče na to da se duša leči od nastanka problema, a ne, kažem... Je li to jedini porok koji Andrija? Da, da, da. Jeste. Reci mi ovako, bila si zaljubljena u manekena Mladena Radulovića? Pa dobro, recimo. Recimo, što to znači? Pa znaš kako, ima nekih, pa to je, ne znam, nekako je to bila veza posle razvoda koja je nastala u realitiju, nije dugo trajala. Sad, iz ove perspektive, ne znam da li je bila... Ljubav. Pa dobro, ljubav nije. Ljubav nije bila. Zaljubljenost moglo bi se reći. Zaljubljenost. Možda neka strast. Strast, stvarno. Nisi ga volala. Pa, nema kažem, naravno da voliš osobu. Sad, ta vrsta ljubavi... Ali ono, znaš kad nekog ono voliš? E, znaš po čemu ja to meni sad ću reći? Po čemu, molim te mi kaži.
E, upravo težini toga. Koliko sam spremna da učinim za nekog nešto. Da li bi bila spremna i za njega naprimjer nešto da uradiš? Pa nisam bila spremna. Nisi tada. A sada kada bi ti zatražio pomoć? Pa ne znam. To je sada ono. ŠBBKBB. Šta bi bilo kad bi bilo? Kako? ŠBBKBB. Dobro, to su neke emisijice kad sam ja bila dete. Aha, eto vidiš. Nešto poput Branka Kockice, ali nešto drugo. Nekad Branko Kockica, danas Pretres. Eto vidiš. E, a reci mi, je li to bila uzajemna ljubav sa Mladenom? Pa ne znam što bi ti rekla. Ne, bilo je uzajemno, ali... Jeste se mirno rastali, je sve bilo vredno? Da, yes. Vrlo onako brzo i mirno i bez ikakve... Dobro. Trzavice. 2011. godine veza sa Aleksandrom Sašom Nedeljkovićem. Dobro. Si imala sreće u toj vezi? Pa sad ja ne vidim, znaš šta, ne mogu da kažem da nije bilo lepo, da nije bilo lepih trenutaka, ali da je vredalo ne bi se završilo, tako? Mm-hmm. Tako da, generalno, sve što je negde doživjelo neki krah nije bilo negde u nekom momentu ispravno. Mm-hmm. Nešto nije bilo kako treba. A šta ona bila? Pa ne mogu ja to sad, ne želim da analiziram. Nisam više taj tip. Kada sam analizirala, vraćala se u prošlost, ubijala sam sebe time. Mm-hmm. Zašto bih to radila? Borila sam se za svaku od veza koju sam osetila. Eto, to je jedna od retka, ali bila je jaka. Ali kada sam videla da se borim za nešto što ne može da se spasi, mirne sam duše, otišla iz te priče. Jasno. Onda se vraćamo dugo godina unazad, to jest mnogo godina unazad, u trećem razredu srednje škole. Ti doživljavaš jedan veliki ljubavni pad. Pa jednu veliku tragediju. Tragediju, veliku traumu, veliku traumu, tragediju, bol. Bol, patnju, sve. Znači, u trećem razredu srednje škole ti dobijaš informaciju i saznaješ da je tvoj dečko Nikola pronađen mrtav. Je li tako? Ko ti je javio to? Radioamateri. Šta ste rekli kad ste pozvali? Pitali su da li neko ima sa mnom. Ja sam odmah, pretpostavila sam. I onda su rekli moje mami, ona mi je prenala to. Šta si pomislila u tom trenutku? Da to ne može biti istina. Iako mi je bol u duši govorila da jeste, razum se još uvijek negde nada onako da sanjam, da je to samo ružan san, noćna mora. Da neko poput njega ne može tek tako da nestane sa ove zemlje. Jesi ga sanjala nekad? Puno puta. Šta sanjaš? Pa ne znam, neke prelepe događaje. Lepe? Da, uvek nešto lepo. Uvek je onako, kad se probudim, bude mi žao. A gde je sahranjeno? Prvo je bio u rodnom gradu, onda su ga prebacili u Višegrad. Mm-hmm. Bože, u Rogaticu, izvini, mm-hmm. molim to greško. A recimo, ja odeš na groblje? Bila sam, da. Šta osjetiš u tom trenutku? I dalje neka onako neverica, kao da na grobu je slika koju sam ja slikala njegova. Mislim, ne znam što bi ti rekla. Tuga, naravno, uvek ta bol koja nikada nije prošla. Ali u zadnje vrijeme sam nekako radila sam puno na tim traumama i shvatila sam da ovo nije kraj. Mislim da verujemo to da to nije kraj. Mm-hmm. Smatram da smo mi neke srodne duše povezane i da je to večno. Da. I da ćemo opet svi biti zajedno. A da imaš prilike sada nešto da mu kažeš, šta bi mu rekla? Šta je to što sad bi onako tog trenutka rekla? Pa ne znam šta bi mu rekla. Ovako kao ovo zemaljskom biću da mi nedostaje mnogo. Ali s obzirom da znam da je nekako zauvek tu negde, ono, u meni. Srećna sam. Srećna sam što je on baš moja srodna duša. Mm-hmm. Što je ostavio veliki trag na... U svakom smislu pozitivan. Dobro.